Gde si, Cile? Evo me ovde. Si ih pronašla? Samo sam vidjela kako prokišnjava krov. Prokišnjava krov? A, misliš kako se čuje kiša kako pada? Da. Da? Mislim da tata ide prvo, zbunila sam se. Ma nije, sreća, ne brini, nego to kiša Ma udara... zbunila Pa sam. dobro, kiša udara gore u prozor, pa se čuje. Ti me cijeli dan prenkuješ. Prenkujem te. Kao i tata. I Filip, naravno. Stvarno? Da, tu me prenku. Prenkujem te. Da. A što si tako cupava, Cile? Obožavam te. Ja tebe. Pokazat jednu prstom. Evo vidiš, ovako će mi izgledati torta. Tako će ti izgledati torta. Pogledaj, Pa to je lol, čoveče, sad. To je lol. To je lol prstenčić. Si razumera? Pogledaj sladak. Iako mi ne odgovara. Ovdje ću pokloniti Kasi. Kasi ću pokloniti neki drugi prstenčić koji ona nema. Kasa nijedno prstenčić nema od mene. Ja imam čak 100. Čak 100 imaš. Da imam 100, a ja, ali Kasija a Jana nemaju ni jedan. A možda imaju, samo nisi vidjela, Cile. Ni jedan. Ti si šou, majke mi. Ti si isto. Jesi ozdravila, Cile? Jesam. Jel imaš temperaturu? Nema. Spala je, jel? Ti nešto boli? Ne. Ti muka? Malo mi muka, ali slatka sam. Ali slatka si. Da, malo mi muka. Mala ti muka. A gdje je, Cile? Pokaži mi. Tu, Da, u životu. blizu Minnie Mouse. Blizu Minnie Mouse. Pa evo ovdje. Evo Baš tu. blizu Minnie Mouse. Nuškice i ručice i glave. Brzo će proći. Volim te. Mama, koliko patuljka želiš? Ovaj ili ovaj? Po koga mi ti daš? Evo, daću ti Čvrenka. A ja ću plavog. Aj, hvala ti. Jako je on vesel. Vesel. Stalno prenkuje decu. Prenkuje decu? Da, ovo je plavi. A ovaj crvenko, ljutko? On se samo ljuti i radoznalo obrizuje. Stvarno? On bude srećan i tužan. Radoznalo se oblizuje. Da, radoznalo. Nisam očekivala da ću dobiti takvu figuru kad sam bila mala beba. Pa da, dobila si sve ove, samo ne znam gdje su ti ostali. Pa ko zna? Ko zna, pa tamo negdje umeđu igračkama. Već sam polomila 2 igračke iste, a dobila sam prošli put iste igračke. Yes. Zelenko i Zelenko. Zelenko, da. A nisam znala, mama, Filip i Saka imaju takav slime. Stvarno? Da. Ajoj. Kao Zelenko. Kao Zelenko, da. Ali Zelenko ima malo beli i malo zeleni. Stvarno? Da, to je Zelenko. Njemu se stalno lome uši, one gore, jel da? Pa da, on stalno voli picu. Stvarno? Da, on je stalno gladan. Joj, debeljko. Debeljko. Nije to debeljko, to je Crvenko. Crvenko, ljutko. Obožavam te. Ja tebe. Živate? I šta smo odlučile za tortu? Cry Babies bubamaricu. A možemo neku drugu Cry Babies, bar da bude pink ili plava ili... Mama, Molim. Bubamar se dobro slaže u crvenu i u Bubamare će se dobro slažu u crvenu boju U crnu ili belu ili koju, boju kože, jel? Mama, to su crvene tuhnice. Ili kao što je tvoj telefon. Evo hrine u stanu. Jeste, da. Vidiš? I crvene hrine kipi. I kao Čvrenkove obrve. Obrvice, da. I on isto ima pola bijelo i prvo. Jest. Kao Zelenko. Kao Zelenko. Da, kao Zelenko. Svaki dan volim. Oni su mi omijene životinje. Stvarno?
Spominje su mi